vidi, devojčice, ne vidim te od ove kible, pole kolika je, možemo dete u njoj da krstimo. Jeste vi sa Beograd noću da nas slikate, ajde slobodno. Mi smo s televizije. A, još bolje, televizija. Ajde vamo da sednete, malo da se družimo. Ne, evo, možemo, odavljamo. Dolazi vamo. Čekaj, polako, uopće nemoj odmah da je sažvaćete. Ajde, sedi malo vamo da se igramo. Ema kabla, čao, čao. Uzmi malo ako želiš viski, a? Ne, hvala da radim trenutno. Ovaj, recite mi, ovako, mi smo ovdje došli da ispitamo kako se omladina provodi ovakvim klubovima. A, na pravo mesto ste došli, evo mi smo se ovdje okupili, slavimo moj prvi rođendan i ono, hoćemo malo da se počastimo, tačnije ne malo, ali ono, viš koliko konobar donosi viski, a kičma mu se iskrivila, ali počastit ću ja i njega, ima za sve, razumete. Reci mi, kako prvi rođendan? Pa prvi posle 18. Za 18. smo se slupali i BMW mi se okretao 18 puta, razumeš, jedva smo preživeli. Tačnije, ja sam preživeo, moj ortak baš i ne razumeš, to je brat moj bio. Da, Bog da mu dušu prosti. A nije malo neobično, 19. rođendan da slavite? Pa mi smo neobični momci, razumeš, i vidiš da imamo i para, tačnije ja imam, oni baš i ne, ali nema veze, razumeš, tu smo svi i vidiš šta je ovo, šta sam ja ovo dobio. Oho, to je neki novi automobil, pretpostavljam. Dečevo, da ti objasnim ja samo nešto, Fiat je automobil, Mercedes je Space Shuttle, da se razumemo odmah, razumeš, da ti ne bi nabao u glavu. A ko vam je kupio taj Space Shuttle, da nije otac možda? Ne, moja majka je kupila, razumeš, a otac mi je kupio stan u centru grada, ima i džakuzi unutra, razumeš, 20 kvadrata džakuzi ima. Poslije idemo tamo da nam brboće po leđima, vodimo i ove devojčice, ali to ćemo tek tamo negdje oko pola pet. Op, op, šta je ovo? Ti moje zlato, ti moje zlato. A ne, nego sam umočio Casio u žuti jupol, pa normalno da je ovo, ovo je 10 malih crnaca sa svojih 10 prstiju 10 godina u Sierra Leone kopalo zlato. A ko vam je kupio taj zlatni sat? A to je kupila moja devojčica, ja nju volim već 3 mjeseca, ona sad je palo prvo volim te i na pejsu smo u relationship i valjda je red da se meni nešto kupi, pička mu materina. Okej, a reci mi, da li inače potrošite ovoliko para u izlasku? Ne, vidi, 500 evra, ja ne idem ni na kafu bez 500 evra, a 1000 evra izvadim s kartice kad hoću da pijem, razumeš, onda ovo sve ovako naručimo, džuture, i pogledaj ovo magija, sve u želudac ode, razumeš, i na ove moje drugarice. Da. Okej, hvala vam puno, sreće rođendan. Nećeš ti nigde, nećeš ti nigde. Ajde, dobra je ta kamera, aj malo da slikaš kako djevojčica pije s televizije. Ajde, molim te.